Ne samo što je ekonomičnije, doprinosi zaštiti životne sredine, nekad se čak i brže stigne, a uz to je i zdravo voziti bicikl. Entuzijasti i ljubitelji dvotočkaša okupljeni u neformalnom udruženju Pazovački biciklisti u želji da ukažu na potrebu izgradnje biciklističkih staza i na bezbednost biciklista u saobraćaju organizuju u subotu akciju Zaštitimo bicikliste. Iz tih razloga smo eto sad u subotu 16. jula u 17 časova organizovali neku takozvanu vožnju, neku mini vožnju gde pozivamo znači sve bicikliste koji se bave da li amaterski, da li uopšte voze po Pazovi iz nekih običnih razloga da nam se pridruže kako bismo eto tu malo akciju promovisali da bi rodila plodom. Biciklisti su ravnopravni učesnici u saobraćaju, ali u posljednje vreme mnogo ugroženi i zato je potrebno pridržavati se propisa, ali i međusobno poštovati. Cilj naše akcije Zaštitimo bicikliste je da skrenemo pažnju na potrebu izgradnje novih staza i pokažemo svima da su i biciklisti ravnopravni u saobraćaju. Mnogo ljudi voze bicikle po magistralnim putevima iz naselja u našoj opštini, a to se pokazalo kao vrlo rizično. Zato pozivamo sve građane da nam se pridruže u subotu 16. u 17 časova i da nas tako podrže, pošto će biti još niz vožnji i akcija. Vozit će se znači, biciklističkom stazom do Nove Pazove, gde ćemo skrenuti ka Starim Banovcima, do restorana Venecije. Tu ćemo napraviti kratku pauzu od nekih 30 minuta ili koliko budemo smatrali da je to dovoljno i vratiti se putem od Starih Banovaca do Stare Pazove. Bicikl je u staropazovačkoj sredini omiljeno prevozno sredstvo, pogotovo u letnjim danima, i zato važi poziv za sve da se pridruže ovoj vožnji ili bar da dođu u subotu u 17 časova u staropazovački park i isprate učesnike i na taj način ih podrže. Zbog bezbednosti učesnika ove akcije biće obezbeđena policijska pratnja.